iz iskustva koje do sada imamo, a već smo imali nekoliko sastanaka sa predstavnicima u poslednje vreme, sa predstavnicima, odnosno upravnicima stambenih zajednica u ulici Knjaza Miloša i sa upravnikom stambene zajednice u Soliteru. To su bili, kažem, poslednji sastanci. Iskustva su veoma pozitivna i za stanare i za nas. Ono što čujemo je da do sada nikad nisu bili pozivani na ovakve neke sastanke na kojima razgovaramo o problemima koje oni imaju. Mi smo tu da njima pomognemo da te probleme prevaziđu. Najčešće je to konsultativna neka pomoć zbog toga što mi nismo nadležni za sekundarnu instalaciju, ali možemo da ih posavetujemo kako da tu sekundarnu instalaciju njihovu dovedu u stanje kako bi mogli da imaju što kvalitetnije grejanje. Konkretno, dakle, tu se radi o ugradnji delitelja toplote, kalorimetara, je li tako? Na tu temu tek ćemo razgovarati. Do sada nismo pokretali tu temu, nama je sada bilo važno i tako smo i preporučivali i dalje preporučujemo upravnicima stambenih zajednica da najpre oni na nivou stambene zajednice zgrade održe sastanak sa svim stanarima, da tačno izlistaju sve probleme koji postoje u pojedinim stanovima, da nakon toga dođu kod nas na sastanak i da svaki pojedinačni problem pokušamo da rešimo. Možda ne mi, ali tačno savjetujemo na koji način to treba uraditi. Da, idemo dakle korak po korak. Da se najpre sanira ta stara sekundarna instalacija s obzirom da ima korodiranih cevi, da često pucaju tokom zime, a onda se traži pomoć vaših radnika, zapravo niste, kao što rekao ste, nadležni da to regulišete. I ovo je pravo vreme da se sanira tako nešto. Tako je, to radimo. A osim ovoga, koristimo i priliku da sa svim našim korisnicima sa kojima nismo do sada potpisali ugovore o snabdevanju toplotnom energijom, sada to radimo preko ove institucije upravnika stanara i odziv je, mogu da vam kažem, odličan. Kada sam vas pitao malo pre za ugradnju kalorimetara, odnosno delitelja toplote, upravo zbog toga što sam čuo od ljudi da se i o tome razgovaralo na sednicama stambenih zajednica. Tako je, ali to je jedna paralelna priča koju je pokrenuo grad Pirot. Oni su iz Fonda za energetsku efikasnost opredelili određena sredstva sa kojima žele da podrže energetski najefikasnije korisnike toplotne energije i one najmanje energetski efikasne, da mogu ugradnjom merača toplotne energije da upravljaju potrošnjom toplotne energije i da upravljaju svojim računima. Ali to neka bude neka druga priča, o tome će više govoriti energetski menadžer grada Pirota i naša koleginica Tanja Radulović iz Infocentra. I samo da pojasnimo na kraju, dakle, kada je reč o sekundarnoj instalaciji, ako je reč o havarijskim poslovima, onda recimo sve ono što vaši radnici treba da urade ne naplaćuje se, ali ako je reč o nekim redovnim zamenama, ventila, ispuštanja vode, usled zamena drugih cevi koje su u lošem stanju, to onda ide po nekom propisu koji ste vi odredili. Tako je. Imamo dosta zahteva naših korisnika, baš u vezi sa ovim o čemu pričate, a to je zamena nekih radijatora, zamena ventila, zamena cevi, koja ne može da se obavi, a da pre toga ne bude ispuštena sva voda koja je u instalacijama. Na njihove zahteve mi tu uslugu ispuštanja vode i nanovo punjenja instalacije to naplaćujemo po našem regularnom cenovniku. Kada je u pitanju havarija, onda reagujemo po propisima, odnosno to se ne naplaćuje.